farmi hrastića danas je uzbudljivo. Sve životinje su u dvorištu. Vatrogasac Slavinić je došao u goste. On objašnjava životinjama ko su vatrogasci i šta oni rade. Drage moje životinje, ja sam vatrogasac Slavinić. Kao što mi ime kaže, ja gasim vatru. Da li neko zna šta je to vatra? Da li se to jede? Ne, ali pomaže nam da napravimo ili ugrijemo ručak ili večeru kada smo gladni. Ali oprez, vatra zna biti opasna. I vi, pošto ste još mali, ne bi trebalo da se igrate vatrom. Vatra je samo za odrasle. Međutim, ono što vi možete uraditi kada vidite da je vatra zločesta, jeste da pozovete nas, vatrogasce, da je ugasimo. Kada je vatra zločesta, gospodine vatrogasac? Ja sam jednom vidjela vatru. Progutala čitavu livadu. Baš kao što Bjelka reče. Kada je vatra gladna, onda je i zločesta. Vi samo mene pozovite i ja ću sa njom da se obračunam. Vatrogasac Slavinić je otišao. Životinje su nastavile sa svojim svakodnevnicama. Krava Bjelka je pasla na obližnjoj travi. Irvas Irko je kao i uvijek gledao šta drugi rade. Konj Njiho skakutao je radostan jer ne mora danas ništa da radi. Pjevac Kiki slušao je najnovije izdanje grupe Horos. A onda je došla noć i dok su svi spavali nešto je šuškalo oko farme. Zatim se začuo zveket u bašti. O ne, da nije lopov, a na farmi dalje svi spavaju. Probudite se, halo, budite se. Izgleda da ćemo ipak morati sačekati jutro. Prvi je ustao Kihi. Oglasio je početak dana. Zatim je došla krava Bjelka i gazda Dido. Nema ljutih papričica, povika gazda. Ko je smazao ljute papričice? Gazda Dido bio je ljut. Neko je preko noći smazao sve ljute papričice. Životinje su istrčale u dvorište. Nismo. Onda imamo lopova, reče gazda Dido. Lopov mora da se pronađe. Tražili su ispod drveta, na drvetu, pokraj žbunja, na livadi, u štali. Nema gdje nisu tražili. Ljutim papričicama i lopovu ni traga. Ovo je neki ozbiljan lopov. Reče Kiki. Nešto se krije. Dodala je Bjelka. Tako se samo miševi kriju. Miševi ne vole ljute papričice, rekao je Irvas. Bez rasprave, uzviknu gazda. Tada je Džeki zalajao. Vuf, vuf, vopov, vopov. Iza štale virio je jedan dugačak rep. Pa to je bio jedan veliki dinosaurus koji je spavao iza štale. Mirisao je na ljute papričice. Rekao sam ti da miševi ne vole ljute papričice. A šta ti znaš? Od sve buke dinosaurus se probudio. Od straha je kihnuo. A kako je kihnuo, počeo je da riga vatru na sve strane. Krov gori. Ilve fire. Oplošeno je rekla tetka Mimka koja je nedavno došla u Zovite posjetu iz Njemačke. gospodina vatrogasca. Mudro će mačka Cile. Gazda Dido nazvao je vatrogasca Slavinića i rekao mu da požuri. Vatrogasac Slavinić stigao je najbrže što je mogao. Voda tu!
Šlauf tu, vatra tu, sve imamo, pali i gasi. Mi smo vatrogasci i mi šta? Vatru gasimo. Mi smo vatrogasci i mi šta? Vatru gasimo. Pjevali su svi u glas. Vatra je na svu sreću ugašena. Svi su ljutito gledali u dinosaurusa. Vidite, reče dinosaurus. Nisam namjerno. Sinoć sam bio gladan i kada sam vidio vaše ukusne ljute papričice, voda mi je pošla na usta. Nema potrebe za tim, reče gazda. Bitno je da niko nije povrijeđen, a mi smo svi naučili lekciju da nije lijepo uzimati tuđe stvari bez pitanja, jer onda mogu da nastanu razni problemi. I nije lijepo igrati se vatrom. I nije lijepo igrati se vatrom. Vatrom, povikaše sve životinje. Nije! I vi ste, vidim, ponešto naučili. Nakon uzbudljivog dana najbolje se jedi. Tetka Minka iz Njemačke je spremila ručak. Na stolu su bile ni manje ni više nego ljute papričice.